predstavnici Srpske pravoslavne crkve, dragi direktori, dragi prijatelji. Moja prezentacija biće kratka, ali ako mi dozvolite, pre nego što pređem na prezentaciju, oče, hvala vam na divnim rečima. Siguran sam da ste danas ovde, kod svakog od nas, makar na sekundu, da ste nas stavili na razmišljenje i ja bih samo rekao da japanski mudrac Kiyosei izgovorio jednu divnu rečenicu, a to je živeti i raditi zajedno za opšte dobro. Zaista mislim da mi kao roditelji i vi direktori, nastavnici, učitelji, vaspitači trebamo zajedno da budemo tim, da radimo na tome da naša deca budu bolji od nas, da mi budemo ljudi, da budemo bolji ljudi. Mislim da treba da se vratimo nekoliko koraka unazad, da se vratimo na to da porodica pre svega bude na prvom mestu i siguran sam da uz puno muka da ćemo doći do toga da se vratimo na ove naše korene. Hvala vam puno. Drago mi je danas ovde što ima puno poznatih lica. Dolazim pre svega takođe da se zahvalim na ukazanom poverenju i na častu da danas bude ispred vas i da predstavljam našu kompaniju. Ja sam Jovan Miladinović, dolazim iz firme Marek City Coffee Service, iz Beograda smo. Nalazimo se odmah preko puta Bogoslovskog fakulteta. Naša kompanija postoji već 33 godine, ja sam zapošljen u kompaniji Marek već 14 godina. Direktni smo uvoznici Canon brenda i Lexmarka što se tiče Srbije. Jedini smo ovlašćeni servis u garantnom roku, što bi značilo da kod koga god i gde god da kupite Canon štampač i fotokopir, on dolazi kod nas u servis i pokrivamo celu Srbiju sa našim kolegama serviserima. Takođe, prodajemo i računarsku opremu, laptopove, desktopove, mrežne opreme i sve ono ostalo što je potrebno da sve firme imaju unutar svoje ustanove da bi mogli da funkcionišu i da rade. Takođe, Canon radi i druge softvere kao što su softveri za kontrolu štampe. Jedan softver novi koji se pojavio ovde kod nas, kratko ću ga prezentovati, a i pozivam vas da dođete do nas na štandu, da pogledate sad softver, da probate o njemu kako sve to izgleda. Taj softver je upravo Defor koji služi za elektronsko arhiviranje dokumenta i izložili smo takođe jednu interaktivnu LED tablu gde možete malo da isprobate i da testirate kako to sve izgleda. Ono što je novo, takođe imamo u blizini Beograda, u Sopotu, naš hotel Aleksanderville na 10.000 kvadrata. Pozivam vas da dođete i da uživate u ruži vetrova i u crkvu Tutica, naravno. I možda jedan od budućnosti seminara da se održi možda i kod nas u hotelu. Možda. Dragi direktori, vi na prvom mestu trebate da budete, pored svega ovoga, gde smo danas i juče čuli kakve sve probleme imate, da budete i menadžeri. Volio bih da malo razmislite da li zaista znate kompletno koliki su svi vaši troškovi unutar vaše ustanove. Vi, dragi menadžeri ili direktori, trebate da razmišljate, ne da možete da se slomi neka stolica, iz kojih sredstava u budžetu trebate da pronađete da kupite tu stolicu, da obezbedite detetu da može da sedi ili vašim kolegama, da li je možda neki štampač u kvaru, da li se često kvari, da li iz kojih sredstava trebate da kupite nov uređaj. Upravo moje na neki način zaduženje da vam pružim tu pomoć, da sagledamo te troškove zajedno, da vidimo da li su ti uređaji koji su unutar vaše ustanove adekvatni i da li možemo da dođemo do toga da se smanje ti troškovi. Upravo Canon je specifičan po tome, gde proizvodnja kroz otisak je jako povoljna i toneri i održavanje jako jeftino na duže staze. Izložili smo takođe gore na našem štandu jedan od skenera, gde ulazimo polako u digitalnu eru, gde digitalizacija dolazi od 1. januara i jedna jako važna stvar, dolazimo do toga da će elektronsko arhiviranje morati da se radi u svim ustanovama. Volio bih da razmislite malo o tim nekim problemima koje imate što se tiče papirne dokumentacije. Nažalost, svedoci smo da u Srbiji tek kad se desi neki problem, razmišljamo šta smo to trebali da uradimo, umesto da razmišljamo unapred šta bi mogli da uradimo, da predupredimo nešto da se ne bi desilo.
Razni problemi kroz papire mogu da se desi, a to je da se izgubi neka dokumentacija. Neko neovlašćeno lice dođe u vašu ustanovu pa možda skenira ili iskopira neki osetljiv dokument ili važan dokument ili ne da može da se desi neka kavarija kao što je poplava ili požar. Upravo ovaj software Network koji je Canonov služi upravo da vi svu tu papirnu dokumentaciju skenirate, arhivirate i držite u samom softveru da možete da elektronskim putem prosleđujete dalje unutar vaše kompanije. Sam izgled softvera je jako određen, da je jako lako ga koristiti. Postoji naravno ko želi na ćirilici da radi na njemu, to jest u njemu, na latinici, čak su napravili i na kineskom jeziku ili ako neko zna ili voli da radi na zubu jeziku, može takođe i na tom jeziku da radi u samom softveru. Izgled samog softvera, već sam spomenuo, možete da pogledate pa da ubrzamo zbog jako kratkog vremena. Unutar softvera takođe možete da vi delegirate određene zadatke, da više ne idete fizički od osobe do osobe sa papirima i da potpisujete, da pečatirate nešto, upravo sve to u elektronskom obliku možete da unutar samog sistema odradite, da automatizujete zadatke. Samo odobravanje da se radi unutar samog softvera. Interesantno je da vi možete da podesite da vidite dokumenta samo vi, one koje ste vi odredili, ili obrnuto, da vi vidite sve kompletno dokumentacije što se nalazi unutar samog softvera. Takođe, softveru možete, u zavisnosti od dodeljenih prava, da pristupate sa bilo kog mesta putem telefona, da pregledate i pretražite određene dokumente ili da ih uredite. Što se tiče same cene, jako je pristupačno to sve napravljeno, a to je upravo od 49 € plus PDV na nekom mesečnom nivou, ali opet kažem, sve to dodatno možemo pričati u nekim narednim vremenima. Ukoliko ima nekih pitanja, izvolite, početi. Pretpostavljam da ste sve arhivirali na nekom cloudu. Ovo je konkretno zamišljeno u ovoj ceni da bude u cloudu, ali postoji i upravo software koji može da se instalira i kod vas na vašem serveru i da se onda modeluje. Znači, ipak su to, ako ćemo arhivirati neke dokumente i neke informacije koje su ipak zaštićene zakonom zaštite kontakta ličnosti, ipak to treba da bude neko vlasništvo škola, da ne bude na cloudu. To je sad opet sve zavisi od osobe do osobe ili ustanove do ustanove koje želi. Sva ta neka prava su napravili da naravno vi na godišnjem nivou možete koristiti taj cloud. Kada u nekom trenutku kažete da ne želite da ih koristite, ne, imate pravo mesec dana